I kao, ovdje je tamo kajmo gato. Malo kako slatka. A, ovo je fajki, gledaj mi tu kaj fajki, ovdje. Nem brate. Neka go i mi te ostig. Da ne go opet. Ne. I mi te dek si ti sad ovaj geštuk. Ja, da smo garanta. Sakam. I? Pa tam da se kačamo. Nek sakam da. Pa je mu na bivu. I na bivu tu. A te mirnili su Magarina, kako? Nije se šta napravimo. A drvo nosat li? Kako se nosit? A? Nosit? Po koliko je tovaraš? Jedan konj sol. To jedan kubik tovaraš li? To arami. I zdržava, ta? Sakam suka da si zalem malo. Mama ne piva?